Šta za vas znači Božić? Hoćemo dati prednost Katarini. Hvala, da. Za mene Božić znači porodica. Nekako mi je to sinonim za Božić. Od malih nogu nekako tradicija nalaže i običaj da se za Božić svi okupimo. To najčešće kod bake i deke, kod najstarijeg člana porodice. I to su meni bili najlepši trenuci i mog detinjstva i kasnije kada sam porasla sa fakulteta sam se uvek vraćala i Božić provodila u Valjevu kod bake i deke gde se svi skupimo. I to sam radila do skora i negde navikla sam i svoju decu da na taj način doživljavaju Božić i Božić Batu, ali evo, prošle godine sam presekla i odlučila sam da svoje deci tu tradiciju pravim u njihovom domu i sada smo nekako sa zadovoljstvom drugi put onako Božić pravimo kod kuće, suprug, ja i deca, i pozivamo našu rodbinu da dođu kod nas, da bude to baza i oaza onako mira i lepote koje zaista Božić donosi. Gospodine Mariću, kojih se vi Božića onako rado i često prisjećate iz nekog svog, da li ranog detinjstva ili možda mladosti? Ja se svakog Božića rado sećam, jer tada cela Srbija i dobar deo pravoslavnog sveta slavi moj rođendan. Jer sam ja rođen 7. januara na Božić i ljudi misle da zbog toga imam neku privilegiju, da mi je nešto dato što nije drugima i da se sačuvam od velikih iskušenja, velikih problema u kojima sam zapadao zbog svoje lude glave. I izbegao sam i osude na smrt i napade na moj život, tako da sve zahvaljujući Božiću, Božić Bata me spasao. A rođen sam u pravoslavnoj tradiciji, na vreme sam kršten. Ja sam 90. godina kad je obnovljeno pravoslavlje u Srbiji, mnoge najveće Srbe učio kako da se krste, jer oni su odosneli Srbi. Oni su svi u međuvremenu postali veći Srbi od mene, ali ja im nikad nisam zavideo, ja sam ih uvek pozdravljao, jer nikad nije kasno biti Srbi. Da li postite i da li redovno idete u crkvu? Nažalost, kao i većina Srba, postim na Badnji dan i na Veliki petak. Te velike postove izbjegavam, to je više za one koji imaju mnogo grehova, pa treba da okajavaju te svoje grehe, da prođu kroz iskušenja posta. Pošto nisam mnogo grešan, dovoljna su 2 dana da postim. I Sveti Nikola, kad cijela Srbija slavi ili ide na slavu, red je da i za Svetog Nikolu postim. A odlazak u crkvu? Pa, često sam odlazio na crkve, svake godine nekoliko puta odlazim na Svetu Goru. Ja sam ljubitelj srpske istorije, nema tog manastira koji ja nisam posetio. Ja sećam kad sam pre nekoliko godina krenuo od Kumanova, tražio sam manastir Lesnovo, gde se nalazi ona veličanstvena freska cara Dušana, u prirodnoj veličini, možda i veća od njega, ima sigurno 2 metra i nešto. To je prva slika renesanse, to nije svetački lik, to nije lik sa fresaka srpskih manastira. I onda smo išli pored rudnika cara Dušana, Kratovo, Zletovo. Onda ide neki čovjek na magarcu iz planine i na mene i prepoznaje me s televizije. To je najveći kompliment koji sam dobio, taj čovjek na manastiru. I onda sam stigao do manastira Lesnovo. Tu se nalazi u nivou štipa. Jedan veličanstveni manastir. Pitao sam ima li neka fotografija, nešto, caru Dušanu. Oni kažu, nema, kaže, vi Srbi ga niste proglasili za sveca, vi ste se njega odrekli, kaže, pa ni mi Makedonci ne moramo da ga čuvamo. Katarina, šta će se naći na, kako se to kaže, božićnoj trpezi? Jesi se već negde pokazala kao vrsna domaćica kad su u pitanju ti specijaliteti kada su praznici u pitanju?
Pa kada su praznici u pitanju, uvek navikli smo da to bude izuzetno bogata trpeza, a to zapravo kreće još od Svetog Nikole i onda se to spaja sa ovim novogodišnjim praznicima. Dok dođemo Božića do Svetog Save, više ne možemo da jedemo ništa. Tako da standardno to kako me i baka učila i kako smo navikli, predjelo, gibanica, to je neki simbol tog okupljenja, uvek naravno neka čorba, supa i bez pečenja i sarme nema ništa. I naravno ruska salata koja se jede ceo januar. A kod vas? Da. Moja supruga Vesna Radosinović je vrsna kuvarica i ja ne mogu da pojedem sve đakonije koje ona spremi za razne praznike, ali nevolja s njom je što ona pita je ti se sviđa pre nego što proba. A ja uvek bih probao pa onda iskazao kompliment. A jel se vi snalazite u kuhinju? Pokažete nekad svoju umeće? Dok nisam upoznao Vesnu, ja sam mislio da sam vrhunski, svetski kuvar. Ona me toliko osramotila da kad uđem u kuhinju i stanem pored šporeta, meni već klece u kolena. Šta biste poželili evo svim sad, kako je krenula nova godina, valjda će nam svima u ovoj novoj biti bolje, evo sad, kako je poruka? Mislim da je sumirano u sve želje mir najvažnija stvar, mir u svakom smislu, i duhovni i spokoj, mir iako smo, i naravno sreća koja je neizbježna. Uvijek negde kažem da svima želim da budemo srećni, jer ako smo srećni to znači da smo i zdravi i da imamo dovoljno i da su naši bližnji oko nas, tako da mir i sreća su najvažnije stvari, one donose sve ostalo. Gospodine Mariću, ima li neki politički, kako se to kaže, u političkom duhu neka poruka? Pa nema, ja se ne razumem u politiku, razni moji prijatelji su dolazili na vlast, neki su me zaboravili, neki nisu, ja se njima ne bi mešao u posao, ja sam beznadežan slučaj, tek kad propadnu na vlasti, oni dođu da se meni ispovedaju, ja sam za njih tad ko vladika, ko psihijatar, da okajavam njihove grehe, a ovo je dobra prilika da vidim Katarinu u narodnoj nošnji. Ona mi je uvek čudna bila. Tek sad kad sam je vidio u narodnoj nošnji, ja sam shvatio da ona najlepša Srpkinja. Međutim, nešto u oči nove godine, ona je bila nešto ufitiljiva. I ona je otišla kod lekara i lekar joj je prepisao da jede svaki dan ovako, da je to lekovito. I ja mislim da će Katarina da se vrati na one svoje lepe dane. Što ja sam pitinjila? Ovo čak nisam ni jasna. Ovo bi odličan uvod. Ja sam se ukočila, ja sam se inače ukočila pred novu godinu. A nisam ufitiljila. A nisam ufitiljila, da, ja sam se ukočila. Da li je to posla i rada sa gospodinom Marićem? Ne, ne, taj rad je nju uništio, ona toliko radi. Da ja nisam je nekoliko puta prepoznao. Koliko vredna žena na 16 mesta u isto vreme. Ne, nažalost. Sad je vidiš, sad je ne vidiš. Posebno u studiju, čas je vidiš, čas je ne vidiš. Ne šalu na stranu, naši gledajci imaju mogućnost zaista da me nekad ne vide u studiju, da izađem, da prošetam. Ne, nije posledica rada sa Marićem, nego fakulteta. Svoje vremeno sam imala povredu i onda s vremena na vreme se ja malo ukočim i onda se ja ovde žalim i tako kažem da ipak Marićeva krštenica zapravo je bolja nego ova moja, s tim da sam ja uvek nešto se žalim i meni nešto fali, Marić može radi od jutra do sutra, za njega nema prepreke, nema korone, nema bolesti, nema ukočenja, ali pošto on može za sve, onda ja koristim priliku da budem ukočena i zato kada sam... Bataš magu! Ufitiljila, da, to je na to je mislio. Da, nešto si me htela pitati. Da, je li teško raditi sa gospodinom Marićem? Da li je teško, evo sad si negde i otkrila, pratiti taj njegov tempo? Da. A svi ti se čude kako možda izdržiš. Meni zaista pitaju kako izdržavam sa Marićem, ali suštinski je jako zabavno. I ja se shvatila sam na početku, samo nikada i ne sme niko dozvoli sebi da se takmiči sa Marićem. Ja se borim za svoj prostor, ali bukvalno se borim, pa u programu možete vidjeti, kažem, čekajte Mariću, stanite da pitam vrlo konkretno. Marić ima mnogo da kaže i mnogo pametnih stvari i ja sada često ode u tu daleku istoriju i ja pokušavajući da ga vratim negde u ovo sadašnje vreme koje se njemu očigledno baš ne dopada, onda je to borba onako za glas. Ja govorim isključivo iz onih vremena kad sam bio lepši
mlađi i pametni. Sa tamnjom kosom, da. Tako da... Ne, ja sad moram, sam prinuđen zbog svojih godina da bi me ljudi slušali da farbam ovako šatiranu kosu. Da bi ga shvatili ozbiljnije. Ali moram priznati jednu stvar. Naučila sam jednu mnogo važnu stvar radeći sa Marićem, a to je da u životu sam naučila da nekad odćutim. Što mi ranije nije išlo za ruku, zato što sam bila brzopleta. Često sam znala da onako impulsivno odreagujem i da kasnije kažem, a nisam to trebala da uradim ili trebala sam nešto drugo reći. E sad ovako u radu sa njim, kako sam se borila da kažem, shvatila sam da nekad mnogo bolje kad neke stvari odstoje i kada porazmislimo i onda tek kažemo šta mislimo, tako da je ovako svakodnevni trening sobstvenih zapravo impulsa i stvari šta bismo rekli i na kraju složit ćete se da ipak na kraju ipak sve kažemo. Ti je naš narod džabe izmislio da pametni popušta. Dobro, a recite sad mi, pošto, vi... pošto kao kažu na mladima caruje snaga klade valj. Aha, osim što je najlepša srpkinja u narodnoj nošnji, pretpostavljam da vam imponuje da radite sa jednom takvom srpkinjom svaki dan. Pa ja mislim, nadam se, ali ne uspevam i da je ta lepota prelazna. Ali uvek posle ove emisije odem na ogledalo, međutim, ja sam onaj stari i sve gori. Mi smo se šalili da ćemo se potruditi da ne njegova mudrost malo pređe mene, moja lepota na njega, ali to je kombinacija iskustva i ovih novih generacija i negde se trudim da napravimo i jesmo taj paket. Zbog toga možda tako i dobro funkcionišemo u razumevanju ja njegovog vremena, on ovog našeg današnjeg. Njegovo, kad kažem, mislim ovo 1800 i neka, to da. Ste razumeli. Ne, da. Ja sam jedan put pričao nešto pre 1000 godina. Ja kažem kao da je juče bilo. Pričali ste za tajnu večer, rekli ste da znam kao da je juče bilo. Ja nije mogao da veruje što ja govorim. Naravno sam se u programu i onda sam ja shvatila da je to, da to je zapravo milenijumi su u pitanju, ne godine. Tako da zaista je onako čas sedeti pored takve osobe. 1000 godina se razdvaja. 1000 godina. Hvala vam još jednom. Hvala vama.